Nalazimo se na Zlotskoj reci. Malo je velika, ali izuzetno lepa reka. S druge strane je vodenica koja se nekad koristila, ali nažalost više ne za mlevenje žita, kukuruza i ostalih žitarica. Pogledajte kakvu lepotu mi imamo. Lepotu i divotu od reke. Još samo da je sačuvamo i to je to. I bit ćemo bogati, verujte mi.